pošto smo rekli da je utorak inače jedan od najstresnijih dana, je li tako? Ili makar sigurno tako kaže Google. Mislim da je krajnje vreme da malo skrenemo misli i sa korone i sa tih nekih negativnih priča, ispita itd. Jeste, mislim da nam ta priča o koroni izleće bukvalno iz frižidera, na svakom koraku nam izleće, tako da smo mi našli neke zanimljive naslove koje ćemo mi malo prokomentarišemo. Podignemo malo ovu tužnu neku, kao neki tužni vibe. Da. Ovo je sad moje omiljeno nešto, jel da? Jao. Jao. Sad ćemo da vidimo. Kaže. Otvoramo naslove. Kaže, drogirao kolege da bi mu bili zabavniji na poslu. Kao ja, upravo. Ne, kao drogirao kolege da bi mu bili zabavniji na poslu. Zavisi koliko je njima onda veselo. Gde je ovo bilo? Je li ovo bilo u Srbiji? Ne znam. To ne mislim da je ovo bilo u Srbiji. Ovo je bilo negdje u nekoj dalekoj zemlji na brdovitom Balkanu. Zamisli, drogirao kolege. Dobro. Nastavljamo. Sljedeći naslov. Prijavite komšije koji piju posle 23 časa. E, pa ali mogu da prijave samo one koji ne slušaju muziku. Jer pa oni da, jer koji kako piju da bez muzike... Pa kao to ti kažem. Ako se ne čuje muzika, ko će znati da li pijemo? Sad ćemo se zaključavati u sobi kao pijemo, da ne vide komšije. Kucaš na sva vrata. Ne, znači, nekad ti vidimo ovako pojedine naslove, ono, egzaltirana sam. Da. Neobičan slučaj. Hteo da se zapali, pa odustao nakon što je popio kafu. Čovjek je ladno popio, prvo seo da popije kafu, pa malo razmislio. E, postoji još jedan slučaj za to. Kaže, mislio sam, ne, želao sam da se ubijem, a onda sam zaboravio da isključim peglu. Hit, pa stvarno hit. Šta li mu se desilo u glavi kad je on seo i popio kafu kao... Pa shvatio je koliko je život lep. Desio se neki preokret. Shvatio je da je život lep. Posle kafe. Dakle, kafa stvarno te raspoloži, valjda. Eto, to, znači ono što treba da znate je da obavezno pijete kafu za svaki slučaj. Ne, ima još jedna stvar. Kaže, razmišljao sam o tome kako ljudi skaču kroz terasu, tako, i kao ubiju se, pa uđem i ja u stan da i meni nešto ne kvrcne. Ima toga. Johit, nastavljamo na sljedeći naslov. Švaleri najviše prenose koronu. Opa! Dakle, vi svi koji ste zaraženi. Ste imali mnogo posla ove godine. Inače... Naročito oko karantina. A, oko karantina? Pa da. Da, šta se stvarno radi u tom karantinu? Ništa, sada su osmislili neku foru kao dolaze po hitnom postupku da vode muževe iz kuća kao na testiranje i to košta 400 eura, u stvari ih vode kod švalerke. Jao, da. Da, to sam saznala. Koliko je to dobra fora. A što nešto za nas ne osmišlja. Vidiš, oni su švaleri. Oni su sad švaleri, a kad bismo mi to radili, mi bi bile šta? Bolje da ne kažem šta, ali svakako to je neka skupa fora. Ako košta 400 dolara ili koliko god si rekao. 400 eura, ali to ima u Srbiji, čoveč, šta mi ljudi. Tako da žene, ako su muževi išli na testiranje, ne znam šta da vam kažem. Ako su išli u karantin, misliš? To nije klasičan karantin bio, ja mislim. Kao i to 24 sata kao more da budu izolovani. Tako je. Ali ovdje piše švaleri najviše prenose koronu. Da li su onda i ženu nakon toga zarazili ili ostanu ceo karantin kod švalerke? Pa eto, vidiš. Ali na 100% su žene uvek krive. To tako obično bude. Uvek žena ispadne kriva, nažalost. Prodajem psa, jede sve, decu obožava. Prodajem psa, jede sve, decu obožava. Je pa hit. Ja sam drugačije to razumela. Prodajem psa kao jede ženu, deca obožava. Znaš kao? Jede ženu. Ako želite. Jede sve, decu obožava. Znači, ovo je za nekoga ko nije ljubitelj dece. Jede sve, decu obožava. Da. Jo Bože, šta mi je danas? Nisam plavuša, tako izgleda. Što? Pa, totalno sam drugačije iskapirala. Nema veze. Idemo dalje. Da idemo. Dobro. E, evo. Hipnotiše muža na spavanju. Da bi radio kućne poslove dok ona živi, što bi rekla baka Dragica, ko kraljica. Ko kraljica. Hit. Dobro, gde smo našli ovu vezu da vidimo da li ima tu negde broj telefona da ih mi okrenemo? Porodica Jerković. Ajde, pročitaj nam ovo. Evo ako, kaže, život porodice Jerković mnogim ženama će na prvi pogled delovati kao prava porodična idila. Dok gospođa Slavica, idemo Slavice, koja ima 42 godine, satima telefonira, ispije kafe i puši dve pakle LM-a dnevno, njen domaćin Zoran, koji ima 48, pa okej, kuva, pere, pegle, usisava, dočekuje decu iz škole, baca đubre, briše paučino, održava dvorište u kom se njegova draga uglavnom baškari sa svojim drugaricama.
Redakcija Zone Sumraka je posetila Svilajnac i saznala da se Slavica pomalo bavi vračarenjem. Znači, vračara će ti završiti posao. Eto, kažu da idealan muškarac ne postoji. Vidiš da postoji. Evo. Samo treba da se... Ali on s pomoć vlaške magije. Da. Uključuje nam se neku u emisiju. Da li nas je to neko pozvao? Ko gleda? Sad ćemo se javimo. Znači, muško ili žensko? Zdravo, devojke! I čao! Čekaj, samo da vas povežemo. I nama se neko ljudi uključuju program prvi put, svaka čast. Da, mnogo zdravo! Da li se vidimo? Zdravo, da. Šta radite? Da li gledate našu emisiju? Redovno, pratimo i verni smo fanovi. Super, da li mogu samo da vas zamolim da okrenete telefon horizontalno? Naravno. E, najče pitanje šta radimo. Pa gledate hype ili ne gledate, o čemu se radi ovde? Trenutno u ovom momentu ne gledamo, ali redovno pratimo hype. Odlično, odlično. Gde se vi to sada nalazite? Mi smo kod Narodnog muzeja. Malo smo izašli da prošetamo, pošto je lepo vreme. I evo sad, uskoro ćemo da idemo kući, pošto je jako hladno. E, imamo pitanje za vas. Da se slikamo. Aha, evo imamo pitanje za vas, pošto ćemo uskoro pričati na temu o raskidima i kako ga preboleti. Recite vi nama, kako vi preboljavate raskid? Imate li neki savjet ovako za nas ovdje u studiju? I za naše gledalce, naravno. Pa, s obzirom da imam vezu od 3 godine i da mi je tu prva jedina veza, ja nisam neko ko bi baš mogao da podeli neki savjet sa vama, ali sigurno da ne treba da se patetiše, da se plače, glavu gore i to je to, nastavljate dalje kao pobednici. Da. Tako je, slažem se potpuno. A ova devojčica levo? Kako se zovete, jel možete da nam se predstavite? Ja sam Jovanka. Ja sam Ankica. Dakle, Jovanka i Ankica. Jovanka, da li ti imaš neki savjet za nas? Kako preboleti raskid? Pa nemam neki savjet da dam, jer prosto ni ja ne znam u tim situacijama da se snađem baš najbolje. Tako da... Da li možete opet okrenete telefon ovako, vertikalno, tako? Odlično. E, ali pretpostavljam da je Ankica jako mlada, čim ima vezu 3 godine i to je to kao nije imala ništa zanimljivo da nam ispriča, tako da život je pred tobom, želim ti mnogo sreće. Hvala. Devojke, šta se dešava po gradu? Pa, ništa se ne dešava, stvarno, baš malo ljudi ima, baš malo, sve zatvoreno, kafići ne rade, ništa ne radi generalno, tako da... Dajte da vidimo malo oko vas šta se dešava. Ajde. Sije sunce. Tako je lepo. Da, Trg Republike vidimo. Pa i u našem studiju je proleće, pa šta? Da. To sve ne bi tako da je u srcu proleće. Nam uopšte nije krivo što ste vi tamo, ma kakvi, baš me briga što ste vi napolju. Da, ali opet je hladno. Baš je hladno. Jeste, ali nas kažu meteorolozi da nas očekuje neko lepše vreme. Da, nadamo se. Stvarno, zubato je sunce napolju. Mi smo mislili kao da iskoristimo dan, super, ne moramo da se oblačimo toplo. Međutim, jako je hladno, ali to nas neće sprečiti da se još malo prošetamo i da napravimo neke dobre slike. Da. Jeste, jeste. Okej, ili imate još nešto zanimljivo da nam kažete, pošto ste nas malo iznenadile vašim uključenjem? Samo želimo da vas pohvalimo kako ste predivne. Baš često pratimo vaše emisije i stvarno, devojče, fenomenalne ste, samo nastavite tako. Drago nam je što ste uveli nešto novo kod nas, konačno. I to. Hvala puno. Hvala puno što ste se uključile i nadamo se da ćete nas i dalje pratiti i uključite se slobodno još nekada. I da ćete možda jednom doći kod nas u studio. To nije ništa, izuzetak. Tako je. Hvala vam puno na uključenju i pratite nas. Vidimo. Ćao. I kakve carice. Prvi put nam se neko javio. Sad kaže ne gledamo. Ko ne gleda ima? Dobro. Baš mi je drago. Drago mi je, da. Ovo bih ih nekad ugostimo. Mnogo su slatke. Primetila sam da ova se zove Anka, je li tako? Ankica i Jovanka. Ankica i Jovanka. Da, Ankica nosi protezu. Jesi, ja sam isto nosila protezu. Eto.
Tako da, kogod poželi, može i dalje da nas pozove. Da. A ja očekujem stvarno nekog frajera, mislim, ono kao, volila bismo da nas uključi neki muškarac. Keti! Što ima veze? A da, volim ja da pričam i sa ženama, ali ono, danas mi treba inspiracija, vidiš kako je tmurno vreme, mislim. Jeste, treba nam inspiracija svakako, a za vas, devojke, smo pripremile jedan tutorial. Dakle, Nika je snimila make-up video od Drugstore Make-up Tutorial. Uživajte, gledajte i ostanite uz nas. Imamo još mnogo toga zanimljivo da podelimo sa vama. Ajde da vidimo kako će to da izgleda.